Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu u Mami Šegrt podcasta. Danas sam razgovarao sa Dejanom Maksimovićem Maksom. Maksa je poznati srpski šef koji se bavi izuzetno zanimljivim stvarima. Razgovarali smo o food stylingu i fenomenalnim anegdotama koje je imao priliku da doživi snimajući i radeći food styling za vrhunske svetske produkcije, za različite reklamne agencije. Razgovarali smo o specifičnostima tog posla, a sa druge strane Maksa je neko koji je jedan veliki deo svog kulinarskog iskustva i karijere proveo kuvajući za diplomatski kor u rezidencijama, ambasadama različitih zemalja u Srbiji i predstavio nam je malo i približio ceo jedan taj svet. Razgovarali smo o zanimljivim situacijama u kojima je pripremao razne zanimljive namirnice kao što je recimo meso kita i mnogo, mnogo drugih. U svakom slučaju jedna odlična epizoda je pred nama, ja sam izuzetno uživao u razgovoru, nadam se da ćete i vi. Hvala svima onima koji nas podržavaju putem platformi za podršku kreatorima kao što su Patreon i Buy Me a Coffee. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, kliknite na linkove u opisu epizode. Hvala našim partnerima iz Metroa koji podržavaju ovaj podcast, bez kojih ne bismo radili to što najviše volimo da radimo. Hvala ekipi sa podcast.rs u čijem studiju ovo snimamo i uživajte u epizodi. Dobrodošao u podcast u Mami Šegrt. Jako mi je drago da si tu i radovao sam se. Odavno si mi na spisku. Imam veliki spisak ljudi s kojima želim da razgovaram, a onda svima kažem dugo si mi na spisku, a svi su stvarno negde dugo na spisku sa svima volim, da sve su ljudi s kojima želim u stvari da pričam. Dobrodošao i nadam se da ćeš uživati u današnjem razgovoru. Hvala na pozivu i drago mi je da sam ovde. E, krećemo od metro pitanja. Metro pitanje je koje je tvoje neko gastronomsko iskustvo koje te je na neki način oblikovalo, dovelo do toga gde si danas, a pričat ćemo tokom epizode šta je to što radiš i čime se baviš. Zanimljivo, šta je nešto što te je negde možda usmerilo, negde možda neko zanimljivo gastronomsko iskustvo, bilo da si nešto probao ili nešto proživeo, video, šta je nešto što te je oblikovalo? Pa, da kažem, neka prekretnica u svemu tome, znači ona tačka od koje sam počeo se razvijati na potpuno drugu stranu, je bila jedna rečenica od tog mog, da kažem, majstora s kojim sam radio, Italijanom Marijom Zarzetom. On je stvarno radio za veoma poznate ljude, od Onazisa, Madone, za par ovih, kako se zove, američkih generala. I stvarno je bio veoma poznat u svojoj branši. Kao privatni kuvar, jel? Da, kao privatni kuvar i radio je dosta za italijansku, znači i reprezentaciju kuvarsku i osvaja za njih brdo ovih tih, da kažem, medalja. I jedna od njegovih rečenica u radu sa njim je bila ta, kad sam ga pitao, pa dobro, šta je sad gde da nabavim te knjige? Koji je to najbitniji faktor koji će da utiče da mogu da radim sa tako poznatim ljudima, za velike ljude i ostalo? On je rekao, samo se baziraj na ukus, sve ostalo pošto može se namesti, da se dotere, ali ukus ti najbitniji. Tako da ta rečenica mi je bila kao neka prekretnica. Aha. Za ceo moj dalji razvoj i krenuo sam potpuno u drugom smeru od tadašnjih, recimo, 15 godina pre toga. A gde si njega upoznao? Kad si ga upoznao negde u svojoj karijeri? Pa njega sam upoznao, bilo je 2001. godina, dok sam radio za Porto restorane. Mm-hmm. On je počeo da radi tad kao, executive chef kod nas i da gostuje. I onda je on išao i otvarao po svetu i onda veoma lako, dobro smo se slagali.
ukapirali brzo i tako da sam ono, ja postao asistent i onda sam on ga pratio na kraju kroz celu tu priču. On ti je bio u stvari mentor negde. Da, da, da. Negde prilično rano u stvari. Pa dobro, da, jeste. To zvuči onako, zvuči prosto i onako kao očekivano, kao da ukus, ali u stvari ti kad kulinarsku čitavu filozofiju, pogotovo vjerojatno kao mlad kuvar, kad pokušavaš da obuhvatiš nekakav pravac, može da bude mnogo široko, može mnogo da se... Jeste. Pa ne, i to je najveća greška što recimo današnje, ove mlađe generacije, znači ovih Instagram, TikTokova i ostalo, svi idu prvo na izgled. Znači, dešava se čak u restoranu da dođe gost i da pokaže sliku je, dajte mi ovu picu. Znači, ne gleda jelovnik, nego dajte mi ovu picu, na primjer. Tako da i ovi mladi kuvari, znači, uvijek idu po tome kako treba da izgleda jelo. A to je u stvari poslednji ono, detalj kod jela. Promenio se način na koji percipiramo svet, verovatno, ali pa samim tim i hranu. Hrana je vrlo u stvari... Instagramična i bitan deo negdje tog cijelog iskustva. Kapiram da je, ne znam statistiku, ali kapiram da je ono, bar trećina Instagrama u hrani, mislim, Instagrama i drugih društvenih mreža koje su vizualne. Da, jeste, to je u stvari... Pa i ovaj, kako se zove, mislim, ono, hrana je, bukvalno uključuje svih pet čula. Mm. Tako da sad ono, šta kažem, ipak je hrana, znači, ukus je pod jedan, pa onda idu ostala čula. Ostalo, ali vidiš koliko je sad to zanimljivo. Sa jedne strane, što kažeš, taj vizualni moment koji je, koji negdje ne bi trebao da bude na primjernom mestu, a s druge strane, jedna od tema o kojoj sam želeo da pričamo i koja mi je jako interesantna za tebe kao sagovornika, je u stvari food styling. Ti si neko ko se već prilično dugo i onako, koliko sam ja shvatio, pionirski negde se baviš u Srbiji i van Srbije food stylingom. Ajde, voleo bi da i tu je nekako estetika u stvari igra jednu bitnu ulogu, nekako od celog spektra tih stvari. Ti si se negde specijalizovao, čini mi se, baš u stvari za taj deo. Kako je negde ponovo? Kako je krenulo? Koliko dugo se već baviš food stylingom? Kako je krenulo? Odakle? Od koje priče? Pa evo, food stylingom sam počeo se bavim otprilike kad sam se vratio iz Španije, to je bilo negde 2010. 11. Pošto sam tad bio kao neki, da kažem, pionir molekularne kuhinje ovde u Srbiji. I jednostavno prva agencija koja me ono, angažovala za tako nešto, im je trebalo nešto... da kažem, neuobičajeno, koje nisu mogli obični kuvari, opet nisu imali dovoljno budžet da dovedu nekog sa polja da to uredi. I onda je trebala, recimo, kompletno hrana da bude sva kockasta. Aha. A da bude jestiva, da to lepo izgleda i da i eto, onda, da kažem, ono, zajedničkim tu nekim, napravili smo jednu veoma interesantnu reklamu, gde je kompletna hrana bila kockasta, čak i batak, recimo, bio kockast i bio jestiv, pa je čak jedan od, da kažem, klijenata žela kao, možete dati ovo recept kao da stavimo, okačimo na sajt. Pa rekao, nije to baš tako jednostavno da se uradi, da, nije za kućnu upotrebu, da. Tako da je tu krenulo i onda posle toga je krenulo, da kažem, moj ono najinteresantni izazov, to je bilo kad sam radio se pilot za Kryptonit science fiction seriju. I to je, da kažem, bio ono najveći izazov i meni je najinteresantnije jer sam trebao da spremam hranu koju će glumci jesti na snimanju, znači u scenama, i koja treba da bude ono ukusna, da zadovoljava njihove dijetalne restrikcije i da bude nešto što ni na šta ne liči što se inače jede kod nas, na zemlji. Na zemlji. Da, to nije vrlo prosto. Smisli nešto što se ne jede na zemlji. Znači, da. Da bude odli jestivo. Da, i onda su i boje morale da se uklapaju, da kažem, u ceo taj ambijent filma. To je kao ono neki Superman, ono origin story, nešto da, u tom fazonu. Da. Znači, to je priča o dedi Supermana na Kryptonitu. Aha. Čekaj, a zar nije to? Ja sam sad skoro video na nekom od ovih streaming servisa da je nešto u tom pravcu izašlo. Jeste imali, snimili su, ja mislim, 3 ili 4 sezone je snimljeno. I to je bilo, ono, išlo je, međutim, oni su kompletno snimanje nakon tog pilota koji je nekako bio neuspešan ovde, su prebacili, ja mislim, u
Škotsku ili Irsku, tako negde. Aha, aha. Ali u svakom slučaju veoma interesantno. Otkuda su snimali ovde uopšte? Pa ne znam, je jeftinije bilo ono sve, znači i zbog propertisa i sve ostalo. I recimo, kad se pogleda ovde, su tada svi oni 3D štampači su štampali samo za njih neke stvari. A to je bilo ono tek pojava tih 3D štampača, znači kompletna, da kažem, ta neke oružja koje su imali kao vojnici, kompletni kostimi, sve je rađeno ovde. Tako da je sve to iskorišteno posle toga i bilo je naravno jeftinije da se to uradi ovde. Da, isto da, kao da, i ta kompletna ekipa što je snimala, osim naravno glavnog reditelja, ovaj, producenta i cele te ekipe direktora fotografije, ali opet ima, ne znam, 50 ljudi je radilo samo na rasveti i tako dalje. Da, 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 znači u tom pravcu. Dobro, kod nas ima, ovaj, u poslednje vreme nekako imamo priliku da vidimo gomilu tih nekih filmova koji su negde hollywoodskog u stvari, ovaj, ranga, koji se snimaju, neki delovi se snimaju i ovde, između ostalog, pa i po Balkanu, znam, recimo i u Hrvatskoj, da se dosta radi. A znači, šta i kolorit bila je, i šta je na kraju, šta si pravio? Kako je to izgledalo? Da kažeš? Šta su u stvari bili zahtevi? Da, da, pa ne, zahtevi su bili da bude ono tu nekim plavo, ljubičasto, tamno-sivim nijansama, crnim čak. Aha. I da bude, znači da, imali su, još najzanimljivije, imali su neki pribor za jelo koji opet treba bude isto drugačiji. I sad nešto što može s tim priborom da se jede. Aha, a u kom smislu je bio drugačiji? Nije bio kao... Pa bilo je kao nešto kao, znači, kao viljuška i nož u jednom. Aha, aha, aha. Znači, nešto. Veoma čudno, pa dobro, to je ono, dizajner da, nešto utripovo i sada po tome se radilo. Tako da imali smo to ono brdo nekih interesantnih stvari, ali jedno je bilo ono što sam iz jednog mog recepta iskoristio, panakota od maka. Aha. Pošto je to onako interesantne sive boje, ima super onako teksturu, pa sam onako u zanimljivim kalupima to recimo pravio. I onda recimo glavna glumica se baš navukla i ona, pošto je tu sad bilo mnogo... Pošto je bilo od maka. Da, da, da. Između ostalog, mak i šećer, perfektna kombinacija. Kako se zove, pošto sad tu je bilo, ne znam, ponavljanja scene sigurno 20 puta. Aha. Obično se dešava da ono glumci uzmu zalogaj, ono kao animiraju da jedu i posle samo ispljunuta. Međutim, ona je pojela svih 20 komada tih kockica jer bilo toliko oduševljen. Doduše, posle toga nije jela ništa. Da, da. Ali to je ona jedna od ona zanimljivih anegdota na tome. Aha. I pitali, jel mogu ja dobijem recept? Pa dobro, može. Nije problem. Ja. Ali na kriptonijanskom. To. Pa fenomenalno, to je to zvuči super zanimljivo. Jel si, kakva je ono, kako izgleda ta ono produkcija i organizacija svega toga? Jel ima nekih specifičnosti u smislu neke ono nabavke, si ti šta tamo na setu to spremao ili kako to funkcioniš? Da, da, pa ovako, to otprilike se prvo uradi ono, daju zahteve šta bi želeo, ja onda uradim paletu ono različitih proizvoda, oni dođu, mislim uslikam, pošaljem, kad im se vizualno dopadne, onda posle toga imamo kao probanje, znači isto kao u restoranu imamo tasting. I dolazi znači i producenti i reditelji i kompletno glumci da probaju to. Svi, jel? Da, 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 pa da bi bili upoznati šta jedu i aha, koji način. Recimo, tu smo radili one sfere i ostalo i onda to je, mnogi se iznenade, mislim, prvi put kada ono stave tako nešto u usta i onda se zagrcnu. A to ne bi smelo da se desi na setu. Da, da, da. Ili da se iznenade, kao to, jedu, da, kao nešto, kao jo, šta je ovo? Da, da. Tako da je to, i posle toga ide, znači, ono, kod snimanja i tu se sprema brdo hrane, pošto ono, desi se po 30 puta da se ponavlja scena. Aha. Tako da, ti u stvari, tu u stvari ima vrlo specifičnih izazova sad u tom svetu, ono, i filmskom i reklama, u smislu proizvodnje te hrane. Pričao si mi o nekoj situaciji kad ste nešto snimali vezano za Za kafu, jel? Jeste, to je bio neki, kažem, komedija jedna što je snimana baš godinu dana pre COVID-a. Uh-huh. Snimala se ovde u Beogradu, isto hollywoodska produkcija. Bilo je o takmičenju kao najboljih ovih barista i kao svako je spremao svoju kafu. Sada je bilo snimanje sa tom super brzom kamerom, koja ima ne znam koliko, ono, 1000 frame-ova u sekundi. I rasveta je bila toliko jaka da recimo zrno kafe kad se stavi, ono posle 10 sekundi počne da se puši.
A da bi ta u stvari high speed kamera mogla da... Da radi, da njoj to treba toliko svetla, da. Aha. I recimo, kad smo ubacivali tu, znači nisam mogao da budem ono golo telo, nego sam morao da imam nešto sa dugačkim rukavima i rukavice da ubacim to, da slučajno ono... Zbog rasvete. Da, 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 da. Ali to je stvarno ono milisekund. Čujete, momci, gleda rasvetu, ovo je bre, bez veze. Ovo ne peče ništa. To. Morat ćemo da se upgrade-ujemo. Da, pa to je, pa čekaj, kako ste onda, što? Pa mislim, ono, to bukvalno mora ono da se nakvasi izrno, da ono da voda malo izreguliše to. Pa recimo, 3 displeja od mašine za mlevenje, kafe smo ispržili na snimanju. Samo od reflektora, od toplote. Da. To je ludilo. A recimo, to je verovatno scena bila od sekunde ili tako nešto. Znači, tu stvarno ono, mnogo para ode na te... neke profitne efekte. Kad se ljudi pitaju zašto su filmovi skupi, zašto kao šta košta kao 100 miliona, košta zato što se tope ovi mlinovi za kafu u snimanju zrna kafe. Ludilo. Da, pa ne, ono za reklamu ovu televizijsku koja traje ono neki put ono 5 do 10 sekundi, znači otprilike treba otprilike 60 ljudi najmanje na setu da bude da bi se to snimilo. I to traje 1 do 2 dana. Znači za tih 5 do 10 sekundi. Da, pa to je u stvari, cijela produkcija je super zanimljiva. A čekaj, sad, je li još nešto bilo zanimljivo, recimo šta si još nešto radio što je bilo iz domena filmske industrije? Nešto si mi pominjao vezano za Johnny Deppa i neke, jede, šta ne jede, nešto? Da, to je bilo, pošto ono mora da se ispuštuju te dijetalne restrikcije svih, ono, da kažem, glumaca. Tu je bilo, recimo, Johnny Depp ne jede crvenu papriku. Aha. I znači u tim jelima nije smelo da bude crvene paprike. Mislim, dobro, to je lako prilagodljivo, znači to što je to bio film, Japanci su snimali u Beogradu. Aha. O nekoj katastrofi koja se desila u Japanu, tamo je, mislim, 70-ih godina. I sad im je trebala hrana koja se jede u Japanu. U stvari oni su tražili ove njihove deserte, poslastice. A tada to niko nije radio ovde u Beogradu i onda su zvali mene da to uradim. Ja sam ono pokušao, rekao sam im ok, ja mogu da napravim da izgleda tako, ali da ne bude taj ukus. Složili su se, napravio sam ono izbor tu od 10 različitih kolača, njima su se dopali i to je ono super prošlo tada. To je prošlo, da. Da. Pa dobro, u stvari ti azijski slatkiši su nama inače onako prilično misterija. Mislim i dan danas što kažeš. Ima sad naravno nekih raznoraznih stvari koje možda probaš u Beogradu, ali mislim da je to ono 1% verovatno onog što vidiš tamo. Mislim da su nam neobični po ukusu i nije nešto ono što očekujemo od slatkiša. Bliže nam je, čini mi se, slana azijska. Jeste. Pa ne, nikad ne povezujemo kao slatkiš neki sa Azijom. Nego uvek nam je ono kao slano i to mora da bude sve da ima u jednom. Znači ono i slatno i slatko i kiselo, sve da bude u glavnom jelu. Da, vidiš, u stvari ima različitih aspekata. To je uvek bila hrana koju su glumci jeli ili koristili, koja je korišćena u scenama, je li tako? Da, to da. Nije bio kao catering za glumce posle. Ne, to. Uvek ono, i onda da, moraš u stvari, oni vode sigurno ozbiljno računa u stvari o svojim glumcima. Da, pa ne, to moralo tada i ono, sve obavezno rukavicama ili pincetama da se spušta, znači nikako golim rukama i baš ono, ozbiljni kriterijum je ono da mora to da se ono isprati kako treba. Da, i nema zezanja, alergije. Da, to baš ono, baš mora da se obrati pažnja, jer ono, ne do Bog da sad ono, glavni glumac ili neko od te glavne ekipe bude bolestan 10 dana. Da, to je u stvari. To ekstremno povećava onda cenu produkcije i onda to... Industrije skupo je prosto, nije što ih vole, nego što im je skupo da napraviš problem. Ali dobro, recimo, kod svih tih, da kažem, glumaca koji su ono poznatiji ili zahtevniji, uvijek se dobije na vreme sve, kompletna lista i onda se zna, znači ono, s čim se radi, kako se radi, šta treba se ispoštuje i onda je to mnogo lakše. Na susreću niko ne izmišlja to na setu kao, ja sam odlučio danas ne jedem gluten i onda kao, problem. Da, u stvari, cijela industrija je dovoljno profesionalizowana da to može da se ide svojim tokom, dokle god su svi u stvari u nizu profi. Da. A reci mi,
S druge strane, s jedne strane imaš taj, to iskustvo ovaj, rada na filmskim tim projektima, s druge strane su je ovaj neki svet koji smo pomenuli malo, svet reklama. Da. Ovaj, tu čini mi se ima, možda i drugačije, ispravit ćeš me ako grešim, da tu imaš, postoji jedan moment gde ti, čini mi se da su to možda i dva pravca, kad praviš nekakvu hranu koja treba da se jede stvarno kao što je u slučaju ovih snimanja scena sa glumcima i tako dalje, a s druge strane kad praviš neku hranu koja apsolutno ne treba da se jede, samo treba da bude određenih karakteristika, da, sad, da li da se sija, da li da izgleda orošeno, da li da bude, ne znam, sad šta, da stoji, da. Ove, koji su negde tu izazovi i šta je tu onako nešto zanimljivo. Ja sam, neko mi je pričao, ili sam negde čitao kao neki kao food styling tips, pa kao za nešto ako treba otprilike da izgleda, ne znam, sjajno, pa su oni mazali, na primjer, nekim motornim uljem, zašto da, to kao, to se sija na pravi način kako treba da se sija, da, ne znam, da, lupam sad, masan burger, da, na primer, ili nešto tako. Šta je tu nešto ono što, kako si imao iskustva u svetu ovaj, rada na reklamama? Pa tu je ono, mislim, ono, veoma je zanimljivo ovaj, raditi sve to, jer tu treba da se ispuštaju ono brdo elemenata, znači brdo tih take-off-ova, da to uvijek lepo izgleda. Znači, drugačije izgleda hrana ovako kad i mi serviramo, a drugačije izgleda pod okom kamere. Tako da ono mora non stop da se odlazi do monitora, da se proverava, oni podese svetlo i sve to, ali opet mora ono boja da se koriguje, sjaj, da li matirano, da li da se puši, da ono izgleda. Tako da tu ima ono nekih sitnih, ono da kažem, ono trikova koje se koriste da bi to ono izbalo ono savršeno. Recimo, imali smo na jednom snimanju, trebalo je bude kompletno prase. Aha. I to je stvarno izgledalo ono fenomenalno. Međutim, problem je bio kao, što u pečeno, da, da, celo prase, onako na ovalu veliko sa ono dekoracijama i sve. I sve to trebalo da bude ono kao lepo i ostalo. Međutim, kad smo došli do scene, ispalo je da neko u prolozu te silne ekipe koja je radila tu, čapio batak, čapio ovo, čapio ono. I morali smo da odgledimo tu scenu. Da, da, da. E onda sledeći jutro kad smo počeli ponovo snimamo reklamu, reditelj je došao, skupio kompletno osoblje, uzao ovaj bezbojni lak i prešao preko celog praseta i rekao, evo, ovo je otrovno, sad da znate da ne treba da jedete. Tako da ono, uvijek ima, da, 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 da. Ludilo. Da, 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 ima ono veoma... Zavisi genijalca kome je palo na pamet, da. Na sred snimanja praseta da kao... I to celu butkicu je, da, da, celu butkicu su uzeli. Iako imaju, da kažem, ono, tamo, znači, svo vreme snimanja imaju catering, koji, znači, može se jedi, a ovo... Prase nisu mogli da dole imati. Prase ko balerina, što kažu. To. Pa je bilo i ovo, imao sam baš sad zimu isto snimanje za neku televizijsku seriju, isto za Ameriku smo radili. I sad imali smo kao, ne znam, Božić u Nemačkoj, Božićna trpeza, pa onda Božićna trpeza za Ameriku. I radili smo sa Guskom i Ćurkom. I sada ovaj, bio je, mislim, direktor fotografije Amerikanac, video je ovu gusku, kaže, super, kaže, ovo je plastična guska. Ja rekao, ne, nije, ovaj, prava je, ovaj, može da se jede. Kao, kao lepo, lepo ovo izgleda, jema, tako, može poslije da, kako jeste, ali suvo mnogo, jema, neće preživjeti. Mora da stoji, da, da, da. Da, mora pa da se onda desi, recimo, isto, u tom filmu je bilo, stavili smo Ćurku. Sad, trebalo je već kao dešava se, jede se i da je Ćurka načeta. I oni u jednom momentu odluče da se pomeri kadar sa jedne strane Ćurke na drugu stranu Ćurke. I sad hoće da bude s druge strane načeta, a sa one da bude cela. Aha. A recimo ja sam imao samo jednu Ćurku, tako da je bilo ono zašivanje Frankensteinovo čudavište, da, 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 ono zamackanje, ono da izgleda kao da je netaknuto sa druge strane. Čoveče. Da, tako da ima ono, uvek ono brdo anegdota ima ono sa tih snimanja i gde i šta i kako. To zvuči da se u stvari tu negde za, ako ima puno ponavljanja i tako, da se negde tu i troši puno onako neočekivano puno u stvari namirnica. Vrlo, sad što sam podsjetio kad kažeš imao sam samo jednu Ćurku, da su znali da hoće mi da menjaju ugao, da, ono, nabavili bi 16 da, da, Ćurke, mislim. Pa ne, jer to je uvijek što ja pitam ono, u početku, jel se jede, znači objekat, hrana koju treba, jel se jede ili samo stoji tu? I onda mi daju stoji. I sad, naravno, ne mogu ništa kažu, e sad tvoje krivice. Njihove krivice su promenili. Ali evo, dešavalo se na snimanju te jedne reklame za neke smutije. Bio je februar, znači za 10 ili 15 sekundi reklame, mi smo potrošili
Bilo je po 5 gajbi borovnice, maline, borovnica, malina, bilo je brda još voća, znači u sezon, znači nije bila sezona uopšte tog voća, znači sve u, moralo da bude sve savršeno, znači to su ogromne pare koje su ono samo otišle za ono 15 sekundi reklame. Da, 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 u stvari tako. To je. Ozbiljni budžeti. Jesu, jesu. A u smislu nekog izbora, kao, jel sad kao neko bira, pa kao, e sad ova malina nam je kao savršena ili ova da. Nije, tu se isto negde, moraš se baviti što kažeš, ono, krupni su kadrovi. Jesu, jesu, pa ne, tu se dešava da ono, od dve gajbe maline moram da odaberem 10 koje su savršene. Mm-hmm. I da ih pazim, da ono, ih da niko ne dira, savršen. Da, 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 ih niko ne dira i da ono, prežive svo to snimanje negde na sigurnom. Da, priča, ono, si, priča si mi za bademe, da nešto da, se proverava, jesu izgrebani, nisu izgrebani. Da, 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 pa se onda to farba da bi ono ispalo, iako se recimo to na snimku uopšte ne vidi, jer on pada s negde, ali to ono, kamere koje su velike brzine i onda se ono, bukvalno može svaki detalj se ono, vidi. I onda bukvalno mora se ofarba sa svih strana, ako je slučajno oštećena, da bi ona ispala kako treba. Da, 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 da. Tako da ima tu ono brdo, pa se, ne znam, borovnice, ovaj, mažu glicerinom da bi bile jednake boje, da se ona plavetnilo što imaju, da se ono nestane, da budu savršene, jer to je ono, znači, bukvalno pod lupom mora da se ovaj, proverava voće. Da, u stvari, mi kad gledamo reklamu i naš, čini mi se, naš mozak percipira, ti nikad kad pogledaš neku gajbicu voća koju si donao kući, nemaš taj moment kao, u, ovo mi nije savršeno, ako nije nešto gnjecavo ili pokvareno, da. Sve ti deluje okej. Okay. Ali kad gledaš na reklami, naviko si u stvari na savršenstvo tih nekih i oblika i ovoga. Kapiram da bi strašno iskakalo kada ne bi bilo. Jeste, jeste, pa ono, potpuno je drugačije. Očekivanja su nekako drugačije, da, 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 u stvari kad gledaš na televiziji reklamu. Nema veze što je sad on ušao u kadar nekim, da, da, da. Verovatno onom ozbiljnim makro objektivom ili šta god, da. Ali ovaj, čini mi se da su i očekivanja kao, znaš, na reklami bi svako video kao, pazi, ova nije kao, šta je s ovom, šta se dešava s ovom letećom malinom, znaš? Da, da, nešto nije, ovo zrno je mnogo manje, ja. Da, da. Jeste, jeste, ne. Ne, i oblik se traži da bude ono savršen, i ako se ono to, mislim, ono golo oko ne može primeti ti sekunde i reklame. A, da, jel misliš da je više kao ono, kao risk management ili... Da je to perspektiva i kao, ma kao, boj, daj da mi da ga napravimo, da nikad ne znaš šta će ko da vidi, da. Nego što je možda neka stvarna potreba. Da li misliš negdje, na primjer, da ima, ne, da li si negdje osjetio da ima nekog ono kao preterivanja u tom ono, perfekcionizmu? Pa ima, mislim, ono, jer to stvarno ono, ljudsko oko ne može da primeti ono na reklami, ali se ono, trude da ono sve bude naj, mislim, ozbiljne agencije koje ono rade to napolje, znači sad pričamo o Nemačkoj, Francuskoj, Engleskoj, Sjedinjenim Američkim Državama, oni recimo koji se ozbiljno bave food stylingom imaju recimo kompletno voće odštampano 3D, naslikano ručno i ostalo. Tako da ona ima... Nema rizika. Nema rizika i sve je to ono, svaki put isto, izgleda savršeno, znači svaka bobica, svako zrno kafe isto, tako da je to ono stvarno wow. Da, da, i to je sad nauka potpuno ovaj, druga, ti sad kao nešto tebi tu, što kažeš da smuti je, ko zna nešta, ja zamišljam neko, da. Ima gomilo onih reklama gde ono, da. Voće kao uleće u neke da. Sokove, ono, prska onaj sok, pretvara da. Se iz voća u sok, već to mi nešto to letenje, nešto to. Jesu, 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 pa tu ima ono ekstremno mnogo, ono, i pokreta je bilo, i voće koje eksplodira, znači postavlja na stolu, pa leti na sve strane, pa onda se skuplja, pa upada u neki ovaj, kao vrtlog gde se kao spravi sok od toga. Tako da ima ono, tu baš ono, mnogo toga, pa kako pada, pa da li je upalo ravnomerno ako sa dve strane upada voće da se sudari tačno na centru pa da upadne dole. Ima tu baš ono, da, znači da. To je sad pričamo samo o tom recimo smutija, gde su sad ove reklame za suhomesnate proizvode ili još tako neke stvari. A ovaj, rekao si mi, sad kada rečeš suhomesnato, pomenuo si mi da, ovaj, da ti je prvi, tvoj prvi kontakt sa, u stvari, sa food stylingom danas kad si došao, ovaj, možda je to zanimljiva priča da, ovaj, da ispričamo. Da, da, pa to je bilo pre više od 30 godina. Moj prijatelj, fotograf Nebojša Babić me je pozvao da dođem ovaj, na neko snimanje za suhomesnatu industriju. Radili su novu reklamu, to je bilo u stvari... novoosnovana fabrika i oni su zvali najbolju food stylistu, tada je bila neka žena iz Londona
i nju su plaćali 5000 funti tada, dnevnicu, plus je imala onako dodatne neke zahteve, prva klasa British Airwaysom i ne znam nija kakve sobe. Kako jedino i valja. Da, da, da. E, to je bio ono prvi, da kažem, šok, rekao, ajde da vidim šta košta 5000 funti ovaj, dnevno. Da, da, da. Ovaj, kad sam otišao na setu, ona je zahtevala da ima ono 4-5 profesionalnih ovih frižidera, punih suhomesnatih stvari, 3-4 mesoreznice, ne znam koliko ovih proizvoda. Znači, ona je načela bilo jedno 7 onih pršuta celih da nađe kao najbolju strukturu i najbolji rez da bi to mogla kao da iseča. Aha. Na setu. Da, zanimljivo je što tad nisu bile digitalne kamere, nego su bile ove celuloidne trake. Tako recimo, ta high speed kamera što se tada koristila je pravila ogromnu buku. Znači, to je bilo kao u partizanskim filmima sa ovim Šarac i Bata Živojinović. Tako da je recimo to bilo. Međutim, ja kad sam otišao tamo, prilično sam se razočarao. Ona je imala mnogo zahteva, a nije ništa ono pružila, da kažem, ono, što bi kao vredelo. Nisam ništa video ono što bi kao rekao, wow, ovo je bilo stvarno ono kao, ovo vredi, pa barem petinu tih para. Da, da, da. Da, nego da. Je sve ono, nekako hvatala na buku, na to je svoje neke renome što je imala do tada. Da, pa dobro, znači prvo iskustvo, u stvari, prvim iskustvom nisi bio fasciniran. Da, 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 neko sam stavio sa strane i rekao, wow. Greota 7 šunki. Da, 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 pa jeste, znači užasno mnogo, pa isto tako i kod salama tražila kao najbolji raspored masnih fleka u odnosu na meso, tako da ima tu onako. Da, da. U stvari, može da ima nekog dela, u stvari, prodavanja magle s jedne strane. Jeste. Pa ne, i naročito ona je mogla to da ona i, kako se zove, proda i rediteljima i producentima i sve, što danas, ono, to već nije moguće. Znači, ipak, ono, zna se, ono, producenti i reditelji šta zahtevaju i kako, tačno znaju šta hoće. Ovde su bili prepušteni kao u ove aždaja. Doveli smo aždaju i sad pustio da radi, samo se sklonim, samo da nema da smeć. Nahrani svinje i ništa ne diraj. Bukvalno, nikakve dugmiće ne diraj. Ne diraj dugmiće. A što sam teo ti kažem, viš sad dok pričaš, kad reče načela je 7 šunki da nađe savršen presek, znaš, to negde u stvari mi je podsjetilo mene na neki pristup malo i u fine diningu, gde ti imaš kao gomilu truda koju ulažeš, imaš gomilu ono otpada, nazovi, u stvari, koji je sad, to možda se diskutuje, možda nepotreban, možda može da se nešto cirkuliše dalje u kuhinji, ali u stvari imaš taj fokus na mnogo energije uložene, mnogo detalja da se dođe do najboljeg nekog segmenta koji onda ti prezentuješ na neki svoj način i tako dalje. Negde je u stvari tu tačka dodira, čini mi se. Jeste, pa dobro, mislim, ono, to je verovatno i međusobni uticaj, jer recimo tražila se neka uniformisanost da bude. Mm-hmm. Znači, mi sad ono i u toj, da kažem, reklamama, traži se da ispadne sve isto. Znači, ono, sad ne mogu ja svaki put da iznesem drugi komad, pa onda se promeni ugao, odmah se primeti razlika. Znači, mora da bude isto tako i u fine diningu. Znači, svaki tanjer koji bude serviran i svaki gost koji dobije hranu mora da bude isti, da izgleda isto. Da, znači, da. Nema onako razlika, je, ok, ovaj dobio batak, ovaj dobio bela mesa. Da, to da, se da, i mora da dobio batak, taj deo batka, tako serviran, sa te strane okrenut. Tako da to je ono vrlo bitan, da kažem, detalj. Zahteva puno tih, te neke minucioznosti, ono, nekih, da. Rada sa detaljima i u stvari ono, pažnje. Da, pa i zato ima ono toki broj, da kažem, kuvara koji rade na tom tanjiru. Aha. Jer to je stvarno ono, armija ljudi koji stoji iza ono, jednog tanjira. Da. Da, nema. Ma da vidiš, da sad skoro sam nešto uhvatio. Ima neki film, glumi Tom Cruise i onaj, kako se zove, Superman, onaj sad poslednji, Henry Cavill. Neka njihova scena borbe, neki akcijaš, nema veze. Pa sam slučajno uhvatio negde kako su pričali, kako su snimali tu scenu borbe, trebalo da se snima 4 dana, strašno izuzetna naporna scena, neki njih dvojica, ono nešto po nekom kupatilu se lomataju, tamo pločice lete i to.
a ovaj, posle su snimali, ne znam, 2,5 meseca su se mlatili, ono, da, već su na kraju bili izlomljeni i ono, već im nije bilo dobro. I bilo je, mislim, smešan intervju, zašto su pričali, ono, kako, i kako niko nije htio da prizna, kako je ono, više svega boli, da, znaš, 2 meseca se bio, otprilike, ono, povredi i sve. Ali nebitno to, nego je smešno kako su u stvari, napazi, to je vrhunska hollywoodska produkcija, ona, produkcija i to, ovaj, naravno fanovi svi koji sad to analiziraju do najsitnijih detalja su primetili kako je različita dužina kod Henry Cavilla, različita dužina brade. Da, da. Znaš, sad on ide kao, kad ide ka njemu malo je kraća brada, kad ono odlazi od njega kao na naraslom bradu. Oni realno snimali tokom 3 meseca, verovatno su vodili računa, ali nešto im je promaklo. Hoću kažem, i u tim ono ultra high produkcijama može, pažnje, može da se desi to ono kao nešto što posle neko ono na Redditu ono kapiram raseca u detalje, tako. Pa ne, bila je jedna zanimljiva scena na snimanju reklame za jednu našu ovaj, za naše tržište. Imali smo kao neki, da li slavski sto ili levo desni, sad kamera je prelazila, tu je bilo, znači, ono, familija od njih, ono, 15 recimo, i poslednja ovaj, za stolom je bila jedna devojčica, ono, tu 90 godina. I sad, naravno, kamera prelazi na stola da snimi kao kompletnu tu gozbu, trpezu, i zaustavlja se na kraju stola. Sad tu je bilo jedno 20 ili 30 ponavljanja. Dešava se posle jedno 10. Ovaj, ponavljanja. Ja prilazim da dopunim tanjire ovaj, glumcima i ovaj, statistima i da ono sredim ovaj sto. Devojčica na kraju stola kaže: "Čiko, ali ja ne mogu više da jedem." Kod duša, pa ne moraš to da jedeš slobodno, ovo, i samo glumi. Ona, ona je ukapirala da mora sve da pojede iz tanjira. Da, da, da. Siroče. Da, da, da. Tako da, ovo, eto, dešava se da ono, ne obaveste, ne, ovo, da i statiste. Da ne obaveste glumce, da su glumci. Ovo da, da, statiste, u stvari, da mogu da glume. Da, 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 da. Tako da to je ono, ono, jedno isto od zanimljivosti koje ima. Da. To sve zvuči strašno onako atraktivno i super mi je, mislim, zato što imamo priliku, hvala ti na tome da, ovaj, da pričamo o tome, zato što je to, kapiram, nešto što jedan svet u koji većina i kuvara, a pogotovo ono, kolega iz, ovaj, iz profesije, ali i naravno ovaj, ono, opšte neke populacije, nema nekakav uvid. Ovaj, to je vrlo jedna specifična niša, u stvari, taj deo kojim si se bavio. A zanimljivo je da i neki drugi deo koji je opet veliki deo tvoje karijere ovaj, prati, je opet vrlo specifičan. Nekako čini mi se ti si onako visoko specijalizovan ovaj, u tome svemu što radiš, a to je neki rad u stvari u tom nekom za diplomatski kor, u stvari, i rad u ambasadama, rezidencijama ambasadora i tako tim nekim ovaj, povezano za neke oficijalne funkcije i tako dalje. Kako si uopšte ušao u taj deo, šta radiš, gde si radio, ajde malo da pričamo o tom. Da, da, pa to je kad sam se vratio iz Španije, po povratku iz Španije, došao sam da radim jedan projekat ovde u Srbiji i desilo se da jedan moj kolega me zamolio da dođem da mu pomognem u rezidenciji norveškog ambasadora. Tu sam ono 2-3 puta pomagao i on je odjednom odlučio kao: "Aj, dobro, ne mogu ja više ovo da radim, meni je naporno, hoćeš ti?" Rekao: "Ajde." Bilo mi ono interesantno, pošto je ovaj, bilo ono dobri uslovi i, da kažem, onako sve je bilo molim lepo i hvala lepo, što mi je ono bilo veoma čudno. Gospodski je bilo. Da, da, da. Ovaj, tako da sam počeo da radim kod norveškog ambasadora tadašnjeg i ostao. Evo, sad mi je bilo, u maju je bilo 10 godina kako radim za njih, i to je, da kažem, bio neki ovaj, moj ulaz taj diplomatski svet, što je, recimo, potpuno drugačiji od nekog restoranskog dela ili ovog food stylinga ili tako tih stvari. A i, recimo, što je zanimljivo, je da ovaj, u zavisnosti od, kako se zove, samih ambasada, različiti su budžeti, neki nemaju budžete, znači može para da se potroši koliko hoće, samo da bude hrana kako valja, drugi imaju ograničeno, pa mora da se ovaj, nekako prilagođava sve tome, i zavisnosti od broja ovaj, događaja u toku nedelje. Tako da je ono veoma interesantan i izazovan posao. Ja sam imao tu sreću da je taj prvi ambasador kod koga sam radio se izuzetno voleo hranu i izuzetno se razumeo u hranu. Tako da smo imali super saradnju i, da kažem, jedna zanimljivost je bila da je, zbog čega je kuvar koji je pre mene radio napustio, znači nakon svakog obroka koji sam spremao,
posle završene večere, kad to odu gosti, imali bismo analizu ja i ambasador kompletne hrane. Znači, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta treba se popravi sledeći put i ostalo. Tako da, ono, mi je bilo super to neko usmeravanje. Da bude savršenstvo. Nigde ne dobiješ takav feedback, to ne postoji. Jeste, jeste. Ali to je ona, znači, veoma dobra pozitivna kritika. I to je ono što fali dosta u našoj profesiji, da smo, ono, mi kuvari ekstremno sujetni, a ovo mi je nekako pokazalo da treba odslušati i mišljenje drugoga i pogledati iz nekog drugog gledišta, jer može se dobije mnogo bolji proizvod na kraju. Da, to možete napraviti. Pa to ja već to pričam. Kad neko se ne žali u restoranu na nešto što je došlo bez veze, ja kažem, znaš, vlasnik ili menadžer, bilo kogo da je ugostitelj, on bi, znaš, nikom ne prija kritika u trenutku, ali svaki pametan menadžer bi jako volao kad bi mogao da dobije povratnu informaciju u odnosu da je nešto bilo loše i da je ne dobije, jer to mu je čist gubitak. Ti se ne vraćaš najverovatnije, nećeš preporučiti, on ne zna da mu negde sistem zakazao, to je ono čist gubitak na svim nivoima u stvari. Yes. Tako da, znaš, ono, uvek bolje, iz moje perspektive, ja sam uvek volao da čujem kritiku, kogod da jesi ili nisi sujetan, uvek je teško negde čuti kritiku u krajnjoj liniji, ti se nešto tu potrudio da uradiš najbolje što si mislio da treba. Da. Ali da, to je veliko bogatstvo i što je baš... I to je bio njegov kao princip. Princip i stvarno, znači, super se razumeo vina, tako da sam ja dosta o tim uporivanjima hrane vina naučio od njega i stvari da sam se i zainteresuo za taj detalj. Tako da, recimo, i on me stvarno, ono da kažem, pozitivno forsirao. Donosio je neke namirnice iz Norveške koje su ono egzotične, sa kojima nikad nisam radio, pa smo isprobavali da radimo s tim. To recimo bilo meso kita, meso losa, dobro, irvas je tamo, da kažem, skoro domaća životinja. Tako da, ono, pa je bilo, on je često spremao neke specijalitete koje, recimo, je donosio iz Norveške, tako da smo imali, recimo, on spremao je u stvari večeru od bakalara kompletno, pa je spremao i džigericu od bakalara i sve, recimo. I on, što je isto zanimljivo za njihovu zemlju, je, recimo, da tamo je sad standard da stoji, recimo, kada je ubijena riba. Tako da nije ono kao sveža je riba ili vidim da je sveža. Ne, stoji tačno datum i tačno kada sad kada je ulova. Aha. Ne kada je ulovljena, nego kada je ubijena. Aha. Tako da recimo, on je doneo bio tad bakalara koji je bio ubijen to jutro. A jeli smo ga, recimo, za večeru. Da. Nekih, ono, 2-3 hiljade kilometra dalje od... Koliko je specifično, da li postoje neke specifičnosti nabavke, kad sad pomenuo bakalara preko 5000 km, oni pretpostavljam diplomatskim putevima u stvari mogu da imaju organizovanu neku... Pa da, oni uglavnom kad neko putuje od njih, onda oni to prenesu, ili recimo kada je to vreme neko ono pred Novu godinu, znači njihovog Božića, onda obično se dešava da te neke poklone koji su ili recimo dimljeni losos koji je njihov zaštitni znak, šalju diplomatskom poštom i onda se to deli partnerima, prijateljima i ostalima. Tako da dosta toga se donosi i naravno ako su oni sami zainteresovani, donose tako sa raznih putovanja po drugim zemljama, ponesu sa sobom i onda kao ajde uzmemo da isprobamo ovo. Ali 90% stvari znači trudim se da nađem ovde i da nekako uklopim to i sezoni i svemu. Naravno, prilično problematično kad dođu i kaže, mi bismo želeli to da jedemo. I onda kad problem, recimo, naći neku od tih namirnica. I onda obraćam se kolegama, pa onda ako neko njih zna nekoga, nekada je to bilo ranije mnogo lakše kad je Saša Dželetović radio. Mnogo je lakše bilo da se reši taj problem, da. Egzotika raznih. Da. Tako da je to, kako se zove, nekako prilično i to izazovno da se uklopi. Da se uklopi. A koliko je, čekaj, tu sad ima, ako ja dobro razumem, ti sad tu imaš više različitih nekih, da kažeš, pravaca. Jedno je kuvanje za porodicu ambasadora, za njih privatno, a drugo su neke zvanične funkcije koje oni organizuju
ili u rezidenciji, jel? Da. Ili je uvek u rezidenciji, ili u ambasadi? Da, pa u rezidenciji je 90%, eventualno u ambasadama imaju neke koktele, znači aha, neki finger food koji ide, ili se dešava da bude na nekom trećem mestu gde se drže neki ovaj seminar ili tako, pa se nosi onda tamo. Kao neka vrsta catering. Da, da, da. I to sve vi, onda vi radite, jel? Da, da, to sve ono ja onda organizujem. Mislim, ono, kuvari obično iz rezidencija to rade. Tako da, ovaj, mislim, ono, najzanimljiviji su to ipak te večere, ručkovi ti zvanični, kada ono se sprema tu, jer ono, imamo, često dešava od 3 korsa, pa ide do nekih 14 korseva. Znači, isto kao i fine dining bude, sa sve uparivanjem pića uz to. Tako da ovaj bude onako prilično izazovno i onako interesantno. Znači ja mogu da isprobam stvari koje ono inače ne bi mogao da isprobam. Koje ne bi imao inače priliku. A koliko imaš vremena, na primjer, za te i koliko je to onako organizovano? Je li to sad nešto što, prosto nisam u tom svetu, da li je to sad nešto gde oni organizuju neke vrste druženja, pa to bude kao privatni aspekt te priče ili ima i jednog i drugog, i ovo što je kao neka, ne znam, zvaničan posao ambasade. Da, pa ima, mislim, ono, da kažem, sad posle korone imamo više ovaj, te neke zvanične, znači poslovni su ovaj, ručkovi i večere, dok je pre korona ako bilo dosta i druženje međusobno između ambasada ili kulturnih nekih ono dešavanja. Ovaj, što je interesantno, recimo, taj vremenski okvir, ono, koliko ja imam vremena da spremim se, zavisi od njih. Znači, jer mi šaljimo pozivnice, ambasada šalje pozivnice gostima. Gosti odgovaraju da li mogu da dođu, da li ne mogu da dođu. Onda šalju dijetalne svoje restrikcije i onda na osnovu toga ja radim predlog menija. Kada to uradim, onda ovaj, kad se usaglase, onda tek mogu da odem da radim nabavku i da uradim. Sad često se dešava da gosti ne odgovore na vreme. A lepo piše RSVP. Da, sve. Ovaj, ili ono, dođu kao, pa ja postim, a nisu ovaj, uopšte ono, naglasili. Mislim, to se ono veoma često dešava. A opet nismo kao restoran, pa da kao je sad imam evo drugo to nešto da je čas postavamo spremim, nego ja sam kupio samo za taj događaj. Jer recimo, otprilike imam 3 događaja, da kažem, najviše nedeljno. I sad za svaki događaj nabavljam posebno, znači nema ono, puni su mi frižderi pa mogu da improvizujem nešto. Nema kontinuiteta kakav restoran u stvari da, to je vrlo slično kao kod mene u školi, ja se organizujem se ono, per event u stvari. Da. I sad ako dođe neko ko je, ne jedem ovo, ne jedem ono, a nije javio na vreme, onda smo ono, u priličnom problemu. Kako rešavate to nešto ovaj, na ono na licu mesta možete i... Pa mislim ono problem je što ono nema baš blizu neka prodavnica pa možemo trknemo, tako da onda ono improvizujemo dosta. Ali dobro, to ono kažem dešava se možda u 10% slučajeva, na svu sreću. Nije prečesto da ovaj, a reci mi šta je nešto onako rekao si, pomenuo si tu neku večeru sa 14 gangova, to mi zvuči dramatično onako, po svim kriterijumima današnjeg. Jeste. Pa dobro, to je baš bilo proslava ovaj, rođendana jednog i onda smo rešili kao da bude ono najbolje moguće. Mislim, eto, rođendan spada u te, ovaj, kako se zove, diplomatske evente. Aha. I onda je tu bilo, mislim da smo imali 14 gostiju. Aha. 14 korseva i to je stvarno onda ona se izračuna količina ovaj, i ostalo i uparivanje, mislim tu svako dobije onaj jelovnik da kaže koji može da ponese sa zvaničnim grbom i sve ostalo, tu je prvi put bilo da smo imali na 2 kartice odštampano jelovnik, znači jedna je bilo samo vinska karta, a na drugoj je bila hrana. Tako da je tu ono baš bilo ono izuzetno ono zanimljivo i sad naravno mora da se izračuna količina hrane da ne bude previše, jer kad dođe do deserta, onda obično bude, ne mogu više da dišem. Takođe i ono, količina alkohola i sve ostalo. Ali onako, baš je onako, to bilo izazovno, pa Nikola Rosić je bio tad kod mene, tada mi je pomagao oko te večere i nas je tad, recimo za tu večeru, nas je tad bilo 5 kuvara u kuhinji. To sam teo da pitam, koliko je velik tim? Pretpostavljam da neke stvari možeš da radiš sam, a neke imaš pomoć neku. Da, pa obično se dešava da ono, znači sve stvari koje su do 12 osoba radim sam, jer imam dovoljno vremena da pripremim, znači mogu 2 dana pre toga počnem polako da radim pripreme, a kako se zove,
kad je preko 12 osoba, u zavisnosti od komplikacije, znači mogu da pozovem pomoć koja je ona. Aha, aha, šta je? Koliko smatraš da je potrebno? Da. I sad u zavisnosti od, znači, samog iskustva kolega i ostalo, ja se trudim ono da bude tu jedan, barem jedan iskusniji kolega, ovo ostalo zovem uglavnom mlađe kuvare koji da vide nešto novo, da dožive nešto, da probaju nešto novo, pošto naravno sve to može i da se proba tu na licu mesta. Tako da je ono, trudim se da ono što više da uvučem na te mlade ljude da vide da oni imaju još nešto osim onog restoranskog dela ili onoga što uče u školi. Da, vrlo je specifično opet niša neka, baviti se, imati priliku da se u tome učestvuje. Da, jer opet ono, svi ono, čak i ljudi koji imaju pare, ono, uvek u restoranu pogledaju prvo cenovnik, pa onda na osnovu toga svog finansijskog stanja biraju jela. Ovde nema, znači ovde najbolje se jede, najbolje se, mislim ono, veoma dobro se sprema i onda dođu svi da uživaju. A reci mi, a jel postoji u nekom trenutku, u nekom delu posla, nekakvi ono bezbedonosni kao aspekti, to mi nekako zvuči dosta oficijalno, sa taj i diplomatski koritak, jel postoje nekakvi protokoli koji su, ili ajde bezbedonosni, ali možda i neki drugi koji su onako zanimljivi, da su drugačiji od onog na šta smo možda navikli u normalnom životu? Da, pa u zavisnosti od ambasade, u stvari od rezidencije, znači sam ulazak, izlazak i gostiju i osoblja, zavisi ono od protokola koji ima svaka ambasada, znači od koliko ima, znači ono, a Izraelci su najkomplikovaniji, Amerikanci, znači sve te tako neke velike zemlje, mada dobro, to se unapred kad se naprave spiskovi, ono, sve se to onako lepo može, ono, bezbolno da se prođe, da. Tako da je to, sad nema nekih ono problema, ono što se tiče, znači to neke kontrole, specijalno ulaska hrane, izlaska hrane i ostalo. Mm-hmm. Mislim, tu je ono na našoj svesti nas kuvara u rezidencijama da to bude kako treba. Ostavljeno je negde na vaša odgovornost, ali nema nešto sad ono, ja zamišljam, znaš šta, neko mora da proba ono, ispre kralja, da se ne otruje kralj, znaš ono kao jeste. Pa ne, imali srednjovekovno. Da, pa obično, mislim ono, to je bilo ono nekada, znači što kod Borđija je to bilo veoma diskutabilno. Vrlo bitno. Ali recimo, nema, mi smo ono čak imali i nastavnika, to jest princa norveškog i druge ono da kažem zvanice visoko rangirane, premijere razne, i niko, oni su toliko ono da kažem i opušteni, dolaze i u kuhinju da se pozdrave sa nama i ostalo da diskutuju hranu sa nama. Tako da nema tu nekog, da kažem, ono, tog nekog opterećenja. To pre ima ono, restorani, nažalost, trpe. Da kažem, i to su ono, te bezbedonosne agencije koje dolaze da provere ono, restoran. Znači, i za eksploziv, i za ostale stvari. I onda se čak uzrokuje svako od tih jela. Znači, pre sam to doživio u restoranima nego ovako u rezidencijama. U rezidencijama, da. A šta sam teo da te pitam... pobeže mi sad misao, nema ni veze. Znači, negde je sam taj, čini mi se, sad kad pričaš o tome, kao da onako zvuči prilično relaksirano. Jeste, jer mislim, meni, barem ono što ja kažem, stvarno je penzionerski posao, s jedne strane. Mislim, kad poredim sa restoranskim. Aha. Jer recimo, ja sam prvi put posle... koliko je bilo tad kad sam počeo, recimo da sam imao nekih 27 godina staža. Prvi put mi je bilo tada da nisam radio vikendima i praznicima. Aha, da. Tako da mi to prvo to ona prva neobično što je bilo kao wow, ne moram da radim, stvarno, da. To je recimo ono prvi neki ono, da kažem onako, neobičnost oko sve te priče. A drugo recimo, evo sad recimo imamo sledeće srede, imamo proslavu Nacionalnog dana Norveške. Mi za sada potvrdili da su poslali 760 pozivnica. Znači, to je koktel koji traje 2-3 sata i sad kompletna logistika i izvođenje toga je na meni. Aha. Tako da, eto, desi se neki od tih elemenata da budu onako stresni. Uvek uleti neki stres. Ili da se zbog nekih, da kažem, ono, političkih, ekonomskih uticaja,
da imamo recimo dve, tri funkcije u toku dana i onda je to izuzetno teško da se isprati, znači da se često ostane po 14 sati tamo u kuhinji da bi ovo i uspeli sve to da odradimo. Da. To je veoma, veoma redko za razliku od restorana. Od restorana, da, gde je konstantno stres, ono, visok. Da. O, druga sredina. A reci mi, jel se hrana koja se sprema zavisi od toga ko su zvanice? Da, u smislu tipa hrane, da li se jede nacionalna naša kuhinja ili kakvi su u tom smislu neki protokoli? Dobro, dosta toga ono zavisi znači od samog ukusa, samog ambasadora, šta on voli da jede. Uh-huh. Recimo kod onog prvog ambasadora ćerke su obožavale sarmu i onda one kad dođu ono u avgustu, ja sam kuvao sarmu. Da, sam uvek znao da treba kiseli kupus da ostavim negde. Tradicionalna avgustovska sarma. Da. Ali recimo što se dešava, što je ono, da kažem, nepisano pravilo, kad dolaze recimo norveški gosti ili recimo kod nas, onda im spremamo srpsku hranu. Uh-huh. Da ono kao predstavimo srpska vina i ostalo i sve to nekako upakujemo u tu neku ono tradicionalno, ono moderno predstavljena jela. Isto tako kad dolaze da kažem naši gosti ili gosti iz drugih zemalja, onda se onako ide više na taj, da kažem, ono da bude skandinavska kuhinja zastupljena ili barem neki elementi od toga. Da, pa dobro, ima logike da u stvari ovi uvek uživaju u onom u gostoprimstvu praktično ove druge strane. Da, pa onda imamo i te tematske večeri, onda smo imali, tako da ono, u zavisnosti od teme, radimo kompletan jelovnik. Aha. Tako da smo imali kod ovog jednog zamenika pre par godina, smo imali večeru inspirisanu Titom i Titovim kuvarem. Aha. I onda, što je recimo bilo zanimljivo, on je odabrao jela po gostima koji će mu doći iz tih zemalja. Pošto je Titov kuvar imao ono iz kojim zemljama je bio, šta je tamo jeo, ili šta je tim predsednicima ili premijerima spremano. Aha. E, tako da je on to prilagodio gostima koji su došli na to. Tako da su, da. I onda su oni čitali iz knjige u čiju čast je to jelo. A ja sam radio recimo variaciju, da kažem moderniju, tih jela što su se sad spremala. Aha. Tako da je to ono bila veoma ono interesantno i onako zanimljivo događaj. Atraktivno. A reci mi, da li je ta hrana sad, da li ona uvek nekako servirana, razmišljamo kao nivou kuhinje koji se služi, pa sad da li je to onako nešto obično kao neka, što kaže šef, neko kao će da jede sarmu, ili je to nešto što je nekog recimo bistro koncepta u smislu prezentacije, serviranja detalja i pristupa, ili je to neki ono kao fine dining, pa ili zavisi prosto, je li to nekako je usmereno ili postoji neki standard ili... Pa ne postoji, mislim, to ono uglavnom zavisi od samog ambasadora i od njegovog ukusa šta on želi i ostalo, ali je u 90% više kao fine dining. Aha. Znači, ono, bukvalno svaki detalj, ono, da je lep, da je svaki tanjir isti, znači, nema nekog ono comfort fooda, mislim, čak i comfort food kad se sprema, on mora da bude ono serviran i da bude ušminkan. Da. A čekaj, te sarme za ćerke. Da, pa i to smo radili da ono budu... Dobro, za ćerke to je bilo ono kao normalno, nema veze, kao pesnica velika, ali recimo dešavalo se za te neke zvanične stvari da smo radili ono sarme koje su manje, da bi kao sve probali, onda savršen valjak koji je ono savršeno skuvan i ostalo, pa serviran onako drugačije, znači nije u dubokom tanjiru, pa da, samo da, onako da, sipano varijačo, nego onako nego onako sve iscrtan tanjir sa ono redukovanim sosom i tako dalje. Ono. Ima tu već ono varijacije, pa onda ne znam, komad suvog mesa koji je kuvan sa sarmama i on je oblikovan onako lepo. Da. Dobro, postoji naravno način od inspiracije kuvara da se... Da sprovedu takve ideje u delu. A da li, vidiš, ti sad uvek sve vreme pominješ u stvari nekako, imam utisak da je strašno veliki utisak, utica ima u stvari ambasadori, njegove ideje i nekako kao da je to sve njegov, mislim, njegova produkcija u stvari. Jeste, pa dobro, uglavnom se ono bazira na njegovim željama i stvarno, mislim, ona ima ambasador koji stvarno zanima to i koji se ono razumeju to. Onda mi imamo i one što se misle da znaju
i da ono čisto da, da daju svoje nekoj težini, daju neko svoje mišljenje, ako je ono, da kažem, pogrešno, ali opet moramo da ga ispoštujemo jer je on naš ono, poslodavac. I imamo ove koji ono, znaju da ne znaju toliko o tome, uživaju u hrani i onda potpuno ono, prepuste meni. Da, da, da. Tako da ovaj, ima ono, uvek ono, znači ono, dosta ti posao, da, da, široka, u stvari, da, široka lepeza od njih. Aha, i naravno tu učestvuju i njihove supruge ili supruzi, pošto imamo i žene ambasadora, tako, i oni često utiču na to šta, gde i kako. Šta gde i vod. Ti si imao priliku u stvari za norveško ambasadora, to prvo koga si pominjao, da kuvaš za njih u stvari i privatno kao u rezidenciji. Da, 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 pošto su oni ono to ovaj, želeli da bude ono dodatno. Tako da smo ovaj, spremao za njega suprugu i naravno deca kad mu dođu, ovaj, smo spremali ovaj, te sarme i ostale stvari. Ovaj, tako da ovaj, ima i to. I je li tu... taj deo nekako relaksiraniji, taj kad je to za njih privatno samo pa, ili... Pa trebalo bi da bude relaksiranije, ali tu smo isto imali analizu posle. Aha, znači... I da, i to smo, i da kažem, te ručkove... Kasne ručkove, rane večere smo imali, koristili smo kao eksperiment za zvanične stvari. A, da, to je u stvari poligon. Da, da, da. Tako da smo, ali tu nije bilo, recimo, nismo radili toliko kursa, nego ili su imali predjelo glavno jelo ili glavno jelo desert. Aha, aha. I onda tu je bilo, onda posle toga, aha, dobro, sada ćemo ovo, mogli bi ovo da uradimo ovo, mogli bi ovo da primimo ili uopšte nećemo da dajemo... za diplomatsku. Ovo nije. Da, jesi da. Dobio nekad ono nekao minus? Pa ne, uvek je bilo ovaj, kako se zove, ono, da kažem, nekih kritika. Ovaj, ja sam sam ono, kako sam se ono, da kažem, pored njega oštrio i ovaj, oblikovao sam ono već, da kažem, te neke standarde stavlja da budu viši. Podizao. Da, da, da. Aha. Tako da sam, ovaj, da kažem, pratio ga i ono, da kažem, posle godinu danas smo ono, da kažem, bili skoro savršeni. Ovaj, sinhronizovali. Da, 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 da. Tako da se tačno znao koliko treba bude špargala kuvana, koliko on voli, koliko ovo, koliko ono, koliko treba meso da bude ispečeno. Da, da, znači u stvari nisu bile kritike radi kritike. Da, nego, da, da, da. Nego je stvarno bilo sa ciljem da se da, dođe da, da, do nekog da. Nivoa i onda je kao bilo okej. Okay. Da, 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 da. I onda je bilo, pa da, to je baš, da, to je veliko iskustvo. Jeste, pa i ono, ono, meni je to ono, veoma prijala ta saradnja. Uh-huh. I ono, čak bi recimo, ono, u nekoj dalekoj budućnosti možda i s njim veoma rado otvori restoran. Ono, partnerski, da, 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 i onda znam da bi bio savršen. Da, pa dobro, mora neko da ima kogura do perfekcionizma, da, u stvari, da. Da bi to bilo, ovaj, da bi bilo kako treba. A reci mi, pominjao si neke, to mi je bilo strašno zanimljivo, kad reče tematske večeri, neke stvari koje su organizovane kao neka onako iskustveno neki kao doživljaj koji su za sad određenu grupu opet ovaj ambasador, pa si pominjao nešto na Black Panthersima. Da, da, to je bilo ovaj, veoma zanimljiv ovaj, da kažem, događaj koji je sad tada kulturni deo ambasade ovaj, organizovao. Imali smo ovaj, takmičenje između srpskog šefa, norveškog šefa, između Black Panthersa kao predstavnika Srbije i norveškog benda. Jednog benda. Da, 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 da. Black i sve se to dešavalo na splavu Black Panthersa. Bili su znači, pozvani sve ambasadori da kažem većih ili uticajnijih da kažem zemalja sa suprugama i ovaj, mi smo bili da kažem moji ambasador sa suprugom i ja smo bili u komisiji da odlučujemo kao koje jelo boje bilo i ovaj, koje muzike. Da, mi smo bili žiri, da, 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 da. I sad je bilo, jedno predjelo je bilo ovaj, norveški kuvar je radio, onda je drugo predjelo radio naš kuvar koji je bio, sorry, Bojan Bočvarev. Aha, on je bio, da, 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 on je bio naš predsednik. Naš predsednik. Ovaj, pa onda jedno glavno jelo je Norvežanin spremao, drugo Bočvarev i onda su radili desert zajednički. A između, da kažem, svakog tog korsa je, su svirali, znači prvo jedan band pa drugi band. Jedan Norveški band, drugi, i Black Panthers. Da, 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 da. To vidi, to deluje kao kusturica, znači ja potpuno se... zvuči ludilo. Na, diplomatski kor na Black Panthersima, da, da. To je... Da, da, i to
poslednje je bilo što su svi zajedno svirali. Znači, to je onda bilo nekih 15 ljudi u bendu i svirali su zajedno. Ovaj, a čekaj, norveški bend je svirao neku svoju kao... Pa, oni su svirali, da kažem, neku, da, neku svoju muziku, da, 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 ali onako više je bilo onako neki jazz rock nego ona narodna aha. muzika, ovaj, aha, što bi se rekla njihova. Fenomenalno. Da, tako i, da je to stvarno bilo... I kako bilo... ste presudili? Pa dobro, ovaj, diplomatski, kako bi drugačije, da, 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 da. Pa ovaj, ono, bilo je ono, svako je, ovaj, uglavnom, ovaj, cilj svega toga je bilo ono, promocija i naravno druženje kompletno i stvarno to je bilo ono, veoma interesantno da vidimo ono, toliki broj, da kažem, ambasadora i svega ono, na jednom mestu i da su svi opušteni. Je bila casual varijanta, znači nisu dolazili sa kravatama i ostalo. Aha, i svi su uživali, da, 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 da. Tako da, to nije uobičajeno, jel da? Pa, retko kad. Mislim, oni imaju ta neka svoja međusobna druženja i to je uglavnom po rezidencijama onda, ali ovo je, da kažem, bilo negde van i bilo onako casual potpuno. A šta se spremalo? Šta je bilo od klope? Se sećaš? Pa dobro, naravno, Losos je bio sa norveške strane, Bojan Bočvareva, on je tad je bio ono, u maloj fabrici ukusa još uvek, i onda se sećamo ovih... Oni su tu neku srpsku modernu kuhinju furali, jel da? Da, da, da. I onda je taj bio taj pohovani kajmak, što je bio aha, tada hit, aha. To je, znam da je bilo predjelo, sad ne mogu setim glavnog jela, danas su 10 radili zajedno, aha. Tako da su tu izmešali ono, srpsku i norvešku kuhinju, tako da je ono baš bilo ono interesantno i ono dugo večer, što se kaže. Fenomenalno. To ne mogu da zamislim tu, to bi platio čovjek ulaznicu. Jeste, jeste, da, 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 to ima priliku da, da vidim. Da, da. I stvarno ono bilo. Jer... A čekaj, je li to u organizaciji bilo ovog ambasadora, ovaj jeste prvog, da. Ovog prvog koji ovaj koji je negde bio zainteresovan da, za to. Da, da, da. Da, da, znači on je to furao skroz, ovaj. Da, da, da. Izdigao na najveći mogući nivo. Jeste, jeste, pa ne, tad smo imali, ja sam pisao blog na sajtu ambasade, tako da smo objavljivali jedan recept nedeljno i tada ono baš je bilo da kažem taj neki fokus na hrani. Aha, aha. I takođe je bilo tada i u njegovom da kažem mandatu je bilo kada su sve skandinavske zemlje zajedno jedne godine slavile nacionalni dan. I to je bilo preko 1500 zvanica aha. ispred Crown Plaza. To je isto bio ono veoma zanimljiv i ono gurme ovaj, događaj je i ovako ono političko-ekonomski. Aha. A šta, ovaj, šta sad spremate za ove, za dan? Šta si rekao da je sreda? Nacionalni dan. Proslava da, nacionalnih dana. Pa ovaj, to je ono, da kažem... Nije... To je koktel neka varijanta, jel? Koktel varijanta, da, finger food, ono, sa 500 onda okolo, jer to je ono, ipak treba tih, ono, 500-600 ljudi da se raspodele po dvorištu i nadamo se neće padati kiša. Aha. Ove, jer onda će biti prilično zanimljivo. Vodootporne, da, znači ove sa kriptonita. Da, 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 da. Pa ne, hrana nije problem, ali gosti su. Ovaj. Gosti su problem da se nakon da, se dodo. Ovaj, pa ide, mislim, ono da kažem, tih par ono, predstavnika, morat ćemo da imamo bakalara, morat ćemo da imamo lososa, to je taj gravlaks njihov, koga sam u stvari već stavio, da se sprema. Polako i bit će čufte neke od teletine koje oni jedu, roast beef i tako dobro, jagode, pošto sad recimo sezona. Ali recimo sad koristiš za takve događaje, se lokalno ovde uzima losos? Da, da, pošto imamo ono baš dosta uvoznika lososa kod nas i koji ono dolaze isto iz Norveške i onda aha, mi je to ono mnogo lakše da organizujem te stvari sad. Ovaj, sve ostalo, da kažem, skoro da može se nabavi ovde. Da, dobro, on je specifičan, ne može bude srpski, naravno, da, da. Ali mislim to, lokalno, ne uvozi se sad kao nešto specijalno za taj... Ne, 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 pa opet da. Je to mala količina, čak i kad i za 600 ljudi je mala količina da bi se uvozi... Obzirom da je sitno. Da, da, aha. To je stvarno onda prilična komplikacija oko uvoza, da, da. Veterinarske inspekcije ovoga, onoga, nema veze što je diplomatski, ali opet to je ono, mnogo komplikuje stvari. Strava. Mnogo ti hvala što si podelio ove gomilu nekih anegdota ovaj, sa mnom i sa slušalcima. Ovaj, hvala ti što si bio gost. Mislim da će, meni je bilo prezanimljivo i uživao sam da slušam i o jednom i o drugom aspektu negde tvog rada i, ovaj, i radujem se da čujem u budućnosti šta je negde u planu, šta ćeš raditi nadalje. Tako da, hvala još jednom što si bio gost. Hvala na pozivu i uživao sam.